Ne, prvi seks tekst, dobro, ništa nije kritično. Strašno, nije strašno. Nije strašan history. Nije ko Čodi search history, Anja Bla jebanje, tako nešto. Anja Bla, jel imam ja Anja Bla jebanje? Gole slike Anja Bla za drkanje. Anja Bla i baka prase Twitter jebanje. Nisam ja tako. Ljubav je ako gledaš ovo, molite mi se vrati, ovo nisam ja, ne bih ja nikad. Anja Bla za drkanje. A ja ne bih nikad ovo napisao. Jebote, pa nemoj da mi to radite. Zašto Delića ne streamuju, pitam? Šta? Što ne streamuješ, Deliću? Ja me da osuju, brate. Anja Bla, gole slike i sise. Sise idu posebno. Sise su ono JPEG file, ovo je na to. Anja Bla tverko, ajde vidimo je li to izlazi nešto. Juj. Sad znamo zašto kucaju ovo, brate. Anja Bla, hashtag Bosna. A ide Anja. Znaš da mi je kralo suza. Neću da, brate, jebemo mater, šta je bre? X Alo, stojak. vidi drugi klip. Anja Bla i baka prase jebanje Discord. Ne razumem. Bože, sad čuje. XS stojak drka. Brate, šta je s ljudima? Šta je s ljudima, buraz? X stojak idem se gopre za drkanje. Brate, kakvi su ljudi bolesnici.